Dobro jutro. Ja sam Soy Lilith, a ovo je moj YouTube kanal. Danas ću pričati o Twin Flame znacima, videima i vizijama i snovima. I ako vas ovaj video zanima, lajkujte ga i zapratite moj YouTube kanal. Danas sam rešila da se vratim na Twin Flame temu i to da krenem baš od početka, a na to me inspirisalo što me je juče jedna osoba pitala, rekavši da prati moj kanal, kako da prepozna da je srela Twin Flame. I ja sam u trenutku odgovorila, pa to je prepoznavanje duše, prepoznaćemo svoju dušu ako se to desi. I tako, međutim onda sam počela kasnije zaista da se vraćam u prošlost i tu davnu prošlost kod mene i da se sećam kako je to bilo. I ako ste tek na početku, možda će vam značiti da se malo vratimo tamo. Ja sam imala jedan početni znak od samog prvog susreta. I to sad vi ne morate da uzmete, to je, znači svaka priča je posebna, ja ću govoriti kada su neki znaci koji su opšti, a kada je nešto moje, međutim i vi možete imati neki znak, neki predosećaj, jer nije to mali događaj kad susretnete samog sebe. Znači ja sam čula, obično osobe ne čuju uopšte za Twin Flame i onda se totalno iznenade prepoznavajući to, ali ja sam čula s obzirom da sam se bavila magijom i duhovnošću i pratila sve i svašta, tako da sam ja čula, ali nisam verovala u to. Ja sam verovala u prošle živote, živote između života, da imamo bliske duše, da imamo primarnu grupu duša sa kojima idemo kroz sve živote, ali da naša duša može da se deli, tako to mi je bila neka idealizacija. Nisam baš ni razumela, nisam toliko pratila, ali mi je bilo, ja sam mislila da to je neka idealizacija monogamije, neke fantazije ljudi, nisam. Ali jednom sam uradila neku meditaciju, nikada je više nisam našla, tako da je to definitivno bio neki znak. I bila je vrlo dobra i ja sam joj radila, to je bila Twin Flame meditacija. U njoj sam ja saznala one delove duše koje sam spominjala u jednom prethodnom videu, da mi je bilo izuzetno značajno i da sam ih kasnije taj imena delova duše rekla mom twinu, ali tu